Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, dobili smo jedan od ponuđenih odgovora. Kako se zvala vaša stranka? Jedan od ponuđenih odgovora, drugi kandidat na toj listi je bio ko? Sad smo dobili odgovor na drugo pitanje. Zašto sam cenzurisan? Znači, gospodin je u takvom opozicionom svojstvu da je mogao u RTS-u da naredi, jel, da ja ne mogu da učestvujem sa njim. Pošto ja imam partiju, on nema, pošto su to vreme nevladinih organizacija i tako dalje, očigledno da on ima neku vrstu prednosti. Što se lažnog seljaka tiče, lažni vlasi misle da su i seljaci lažni. Pa evo, ponovo ja nudim ostavku. Ako nema poljoprivredno imanje, ako nema 24 hektara zemlje zajedno sa porodicom, ako ne živimo u Novim Karlovcima, Pregrivica 72, ako sva moja imovina nije u Novim Karlovcima kao Novi Karlovci, ja nudim ostavku. Ako je suprotno, da on podnese ostavku. Ja se ne sećam nešto da je opozicija imala, sem Radio Fokusa i dva sata na Kopernikusu, da imala bilo šta u medijima pre izbora 2012. godine. Jednostavno, ja se ne sećam, ali ni on nije nabrojao. Ja se ne sećam da nije pisao vrlo loše o Tadiću. Ne sećam se da je Vreme pisalo vrlo loše o Tadiću. Da je pisalo u korist SNS i u korist opozicije. Ne sećam se da je Danas to radio. Ne sećam se da je to Blic radio. Ne sećam se da je to Alo radio. Ne sećam se da su to Novosti radili. Sećam se da je Demokratska stranka zbog Ićevića je htjela da kupi sve te medije. Dakle, nije mi jasno šta nije tačno od onog što sam ja tvrdio. Da li je dobio od igara na sreću, da li je bio lažni vlak, da li je opozicija imala to što je imala do 2012. godine, da li je 4 puta bio u emisiji za 2 godine, ja za 30 godina nisam bio ni jednom uživo na RTS-u informativnom emisiju, da li je to tačno ili nije. Ako ja lažem, ja dajem ostavku. Ali ako je tačno ono što sam govorio, on negira. Da onda bre ostavku, inače nikog ne predstavlja ovdje. Hvala.